Zamisliti jednu malu mrvicu koja je otišla tamo, kao da je pala sa neba. Možda kad ljudi gledaju sa strane, oni vide kako podižemo pehare, kako se radujemo, ne vide kroz šta sve treba da se prođe da bi se uspalo. Moram da budem jaka, moram da budem pozitivna, moram da se borim, da se ne predajem. Ova karijera je jako kratka i tenisom se neću baviti doživotno, neću igrati do 50. godine. Ovo je life. Ali je bitno biti spreman za onaj život posle tenisa. You will be master of your destiny.